Okej, okay, po ko zna koji put, zbog jednog baga koji je napravio silne probleme, snimamo Juno Host. Dakle, on će naknadno biti objavljen zato što već kasnim sa njim. Vidjet ćete kako ćemo da se izborimo sa jednim bugom koji je sprečio grafičko user interface da uradi ono što se od njega očekivalo. Dakle, Juno Host, o čemu je reč, znate, još jedan kućni server koji se meni lično jako dopada po koncepciji, ne baš i po bugovima koji se ponekad nađu, dovučete konfiguraciju za Raspberry Pi, ta za Raspberry Pi je za bilo koji Raspberry Pi, i onda kliknete download. Taj download nećemo sada da radimo, zato što je on već urađen, i on se nalazi negde ečer, nego se nalazi ovde, evo ga Juno Host, dakle to je nekih 700 MB. Ok, sledeći korak je da izvršite narezivanje toga na flash. Taj flash se nalazi ovdje, on je već narezan. Dakle, pokrenete Balena Etcher, evo ga, flashujete from file, taj file se nalazi tamo gde se nalazi, gde ste ga zapisali, evo ga Juno Host, dakle, njega ćete da otvorite, selektujete target, to je ovaj storage od 128 GB i sad bi ja trebalo to da pritisnem select, može, i da pritisnem flash. Međutim, neću da ga flashujem jer sam to već uradio, te da ne biste gledali jedan dosadan postupak, to se smatra završenim. Sljedeći korak je da idem na File Manager, da izbacim napolje tu microSD karticu, izbačene napolje microSD kartica. MicroSD karticu čupam iz računara, čuli ste blink, ubacujem je u Raspberry Pi mašinu, hop, Raspberry Pi mašina i kliknem Raspberry Pi mašinu da se butuje. Butovanje Raspberry Pi mašine traje neko vreme, nije tako strašno, ali traje jedno dva minuta i ovo mi više ne treba, hoću da idem na moj router, da vidim šta se pojavljuje na routeru. Ok, logujem se na router. Ako nisam zaboravio password, jesam. Ne. Problem je što negde se nisam izlogovao, to će sada biti problem. Ok, ništa, zaboravite. Nećemo da uradimo preko routera. Šta ćemo da uradimo? nmap192.168.1.0/24 bita. Evo ga, i u jednom momentu će ovdje da se pojavi, 105 nije, 105 je motion iOS. Dakle, ono što nas interesuje, to će verovatno da se pojavi na nekom broju tipa 104, 106, tako nešto. To će biti Juno Host. Čekamo Juno Host da se pojavi. Hajmo Juno Hoste. Čekajte da ja vidim da li mi na drugom računaru sa koga sam se logovao, na kome mi je verovatno ostao logovan samo sekund. Evo ga, jeste, tu sam ostao logovan. DHCP, klijenti, to vi ne možete da vidite. Juno Host je na sajtu na 101. Ajde vidimo da li će ovdje da se pojavi na 101. Šta kaže 101, evo ga, SSH je otvoren i tako dalje i tako dalje. Dakle, moj Juno Host je sada dodeljen moj broj 101, Ctrl D, izađem odavde, ovo mi ne treba, ali mi treba 101. I na 101 je, dobro, security risk, zato što je self-certified, accept the risk and continue, i sad će da me pita za start, dobro. I already have a domain name, I don't have a domain name. Neću da koristim onaj stari. I want dynamic DNS, ne, domain name, my server, nohost.me, pssoh, neka se zove pssoh at nohost.me. Next, administracijski password. E sad, to je Debian. Debian je kao stari Linux, kao stari Unix, ima jedan nalog koji je štetočinski, to je root nalog. Taj root nalog može da uradi sve. Dakle, username se zove root, zovete se root i date password. Taj password može da baš da bude ozbiljan, zato što je to najmoćniji od svih naloga. Nećemo da save-nemo, ništa. Ok, dakle, to je to. I sad će to da traje neko vreme da se sve to formatira, odnosno da se inicijalizuje. Dakle, kada sam rekao root da je najmoćniji od svih naloga, jeste, on zapravo ima sve privilegije, on može da radi šta god hoće, zato treba koristiti ozbiljan password za to. On vam nudi, Juno Host vam nudi nekakav password koji je potpuno nezapamtljiv, pošto nije mašina koja je nešto ozbiljno, nego samo služi za demonstraciju, ja nisam koristio neki mnogo ozbiljan password za ovo. Ok. I sad radimo neku konfiguraciju i sad to će da traje neko kratko vreme, reda 2 minuta, i
ja ću verovatno će da mi iskrsnu novi poslovi za ta 2 minuta. Ja ću sad da napravim sitnu pauzu dok se to ne završi. Ovde imate protok događaja, dakle ono što bi vam komandna linija pokazala, to vidite samo u ovoj jednoj liniji gore. I tu kada vam se nešto zacrveni, a zacrveneće se, tada će nastati problemi. Ok, dakle ovaj Pacman ide, dakle to je post instalacija, sad on konfiguriše celu stvar, to će da traje neko kratko vreme i ja ću sada da napravim pauzu dok to traje i evo je pauza. Ok, unpause, međutim sada je 12.54, za 6 minuta počinje prezentacija, pa ću sad samo kratko da snimim nešto. Dakle, šta je to? Konkretno, završili smo, installation complete. I sada administracioni password. I tu će da nastane prvi problem. Prvo šta uradite kada bootujete neku mašinu, kada formatirate disk, kada podignete, jeste sistemski update. Taj sistemski update zna da bude ozbiljan, jer oni ne updateuju svaki čas sliku koja, image koji se downloaduje i prvo što se desilo je unable to update cache of apt i tako dalje, zato što je repozitorijum promenio ime. To će napraviti silne probleme. Dakle, kada sam nastavio snimanje ovim putem i rekao, ok, ja ću ignorisati to, nijedna od aplikacija nije mogla da se instalira, a tih aplikacija ima koliko god hoćete. Dakle, kad kažete da instalirate, imate ih ovde grupisane po različitim temama, a možete da pogledate sve aplikacije. Te sve aplikacije su zaista sve aplikacije i njih ima mnogo više nego kod Freedom Boxa. Naravno, to je po cenu kvaliteta, dakle možete da nađete svašta. Nešto je zaista high quality, nešto nije high quality. Rangiranje po kvalitetu se tokom vremena menjalo, zato što jednostavno je moralo da bude promenjeno. Imate recimo ovo, not yet working. Dakle, definitivno nije nešto što želite sada da instalirate dok želite da radite razvoj toga. Dakle, kao što vidite, jedna velika količina aplikacija je dostupna, međutim, sve one koje su meni interesantne nisu uspjele da se instaliraju pre nego što se uradi update. A update ne može da se uradi zato što je repozitorijum promenio ime. I grafički user interface, kome je cilj bio da pojednostavi instalaciju, je sada napravio komplikaciju. Dakle, umjesto da vam olakša update, on je napravio potpunu katastrofu. Šta ćete da uradite u tom slučaju? U tom slučaju, koja je ova adresa? 101. Vi ćete da se ulogujete na komandnoj liniji. Dakle, opet smo se vratili na početak. Pravili smo grafički user interface, komplikovan, težak i tako dalje, svađe oko toga kako će da izgleda, da bismo izbjegli komandnu liniju. Na kraju, morali smo sve da popravimo sa komandne linije. Ok, nmap 192.168.1.101. Šta će da mi kaže? Da vidimo šta se događa. Nmap, ne nmap. Ovo je tipičan typo. Hoću da vidim koji su mi portovi otvoreni. Dakle, ono čuveno skeniranje portova, što je nekad bilo smatrano na ETF-u pre jedno 20 godina za smrtni greh i neki tehničari su zlostavljali profesore zbog toga. Dakle, 22 je otvoren port. Dobro. Dakle, SSH može da radi. Ako SSH može da radi, ja ću da se zovem root, to je onaj najmoćniji nalog na svakom Unixu. I evo ga, na 192.168.1. koji beše broj 101. Bam. Yes, prihvatam taj fingerprint, morate da kucate celo yes i kažem root password. Ok, to je to. Nema sudo, pošto ovo nije Ubuntu, ovo je Debian, kažem apt. Update, to neće ići. Zašto neće ići? Zato što je došlo do promjene. Kaže, changes continue updating from this repository. Yes, ok. Komandna linija mi je rešila posao. Hajde da probamo da vidimo šta će da kaže i da uradimo upgrade kada se uradi update. 58, još 2 minuta do početka prezentacije, ću morati vrlo uskoro da prekinem ovo. Dakle, da se... dobro. I sad kažem, nije sudo, nego kažem apt get. Jesam ja uradio sa aptom i sa apt-getom? Samo sekund. Aha, dobro. Apt-upgrade. Ok. Yes. I sada, dok traje ovaj upgrade, počinje prezentacija za 2 minuta, ja ću da ostavim upgrade da radi, napravit ću pauzu, a ta pauza će malo potrajati. Ok, unpause, nastavljamo, mnogo toga se događa, sada je 13.38, moja prezentacija upravo teče, snimljena.
I gde se mi nalazimo? Nalazimo se u završenom update-u. Dakle, a nema sudo, nego update. Sve je up to date, upgrade. Možda će da javi za neki auto remove. Ovo kaže da nema ništa. Aha, može. Dakle, samo sekund. Auto remove. Evo nas. Yes, nije puno, nekih 70-ak megabajta ćemo osloboditi, ali neće ništa da škodi. I kada to završimo, mi smo završili sa update-om. Dakle, hopefully, mašina je update-ovana. Međutim, ne onako kako smo očekivali preko grafičkog user interfejsa, nego preko komandne linije. Grafički user interfejs je napravljen da bismo zaobišli komandnu liniju, ali morali smo da se spustimo na komandnu liniju zato što se dogodila neka promena, te je prihvaćeno kao bug, shvaćeno je kao bug, gdje jednostavno nije mogo da se završi update. Ok, Ctrl D, izađemo iz komandne linije. Ok, sistem update. Ovdje se bunio za taj update. Ajde da vidimo sada šta će se desiti ako pritisnemo sistem update. Prvo će da mi izbaci napolje, zato što mi je istekao password, istekla mi je validacija. Ok, hajmo. Unihost update, op, sistem update, on me ne konstatuje. Zašto me ne konstatuje? Vidjet ćete kad uradite refresh. Evo ga, traži password. Evo ga password. Ok, i gde smo bili? Ovde, na system update. Kao što vidite, sada ne puca ovde, nema crvenih slova, ništa se ne događa sporno. Fetching available updates, ops, all systems up to date. Aha. Dakle, kao što vidite, uspeli smo da uradimo update. Doduše, ne koristeći ovaj program, System Update, nego spuštajući se na komandnu liniju. Radosti grafičkog user interfejsa ako sve nije povezano. Šta da uradim? Sljedeći korak su aplikacije. Nemamo instalirane aplikacije, a pre toga jesam li napravio usere? Users, nema usera. Ajde, napravimo prvo novog usera. Novi user ću biti ja, koji se zovem Predrag. A prezivam Pejović. Ok. peja@pssh.nohost.me. Dobro. I da stavimo password. Podnošljiv. Još jedan. Ok. Sejvnemo mi to. I, ups, postoji jedan user. Dobro. Mi se dalje nalazimo u administraciji. Ajde da vidimo user interface. User interface, ups, aha, ne može. Aha, pssh.nohost.me. Zašto ne može? Pa ne može iz jednostavnog razloga, zato što je trenutno se snima moja prezentacija, ne snima, nego streamuje prezentacija, a port je zauzet za potrebe video nadzora koji je ilustracija. Dakle, moramo do daljeg da pauziramo, dok ja ne vratim forward porta 8443 na moju mašinu. Dakle, ovde pauza. Ok, unpause, dakle gotova je konferencija. Šta sam uradio? Promenio sam forwardovanje portova jedinih koji su otvoreni 8443 na mašinu 101 i to je to. Ok, stoji, jeste, to mi više ne treba. I da vidimo šta će se desiti kad pokušam refresh ovde. Ako nije već sve isteklo, na primjer ovo je ovde šifra. Unable to connect. Ok, ajde da probamo ovo. No host, ne može, dakle ni to nije. Da probamo nešto drugo, a to je da probamo da se konektujemo na 192.168.1.101. Dakle, opet radimo debugging i taj debugging je očigledno uspeo. U čemu je problem? Problem je u tome što očigledno još nije prošlo koja je moja adresa kod unohost.me. Ok, ajde da vidimo sada šta se događa, da li mogu da se prebacim na user interface, ne verujem da će mi uspeti, ali je da probamo. Da, naravno. Problem je u tome što još uvek ne može da se pristupi meni kao pssh@nohost.me. Evo samo da probamo sada sa još jednog računara.
Dakle, psoh.nohost.me. Da, tako je. To je to, ne možemo da se konektujemo, ništa, čekamo dok se to ne reši, prema tome pravimo pauzu do daljnjeg. Ok, da nastavimo u neki čudan sat, dakle sad je 20 do 2, ja sam nešto imao posla i pada mi na pamet da bi možda bilo interesantno da završimo snimak o Junohostu pristupajući mu sa druge strane reke, kilometrima daleko od ETF-a. Hajde vidimo šta će nam se javiti na sajtu psoh. Kako beše? No host. Ne. Nohost.me, da. Nohost.me. Ok, nohost.me. Junohost, ja, that's ok. Obzirom na vreme i posao koji sam obavio danas, sasvim je normalno. Ups, not secure. Dakle, prvo što vidite, to je da ja ovome nisam pristupao odavde. Još, evo sad kaže da nije secure, što je logično, zato što je self-certified, accept the risk and continue. Da li se to može sertifikovati? Pa setite se Nextcloud-a i kako sam to sertifikovao koristeći Let's Encrypt. Username, Pea, hoćemo li to? Može, nema veze. Evo ga i password, hopefully pogođen. Nećemo ga save i to je to. Dobro, prvo što vidite, ulogovao sam se. Dakle, to radi. Mogu da se izlogujem, ali ne služi vam server da biste se logovali i izlogivali. Hajde da vidimo sada da imamo neku aplikaciju. Idemo na administraciju i tu će da me sačeka root, odnosno root password. Root password je drugačiji password, trebalo bi da bude baš onaj najsigurniji mogući, što nije u ovom slučaju. Ok, system update, to smo radili i oko toga je bila silna muka, kao što se sećate. Prvo nismo uspeli da ga uradimo, pa sam ga onda ja uradio sa komandne linije, pa onda kada sam ga uradio sa komandne linije, on je rekao ovo što nam kaže sada. Dakle, sistem je očigledno updateovan. Idemo na aplikacije kojih nema. There are no installed applications. Ok, let's install more. Install. Ok. Da li sam ja kliknuo? Ja se nadam da jesam, ja kliknem ponovo, nisam. E dobro, ono po čemu je Junohost moćan, to su upravo aplikacije. Publishing, to vam je ono što sam rekao za blog. Setite se samo priče oko WordPressa. Dakle, onda imate raznoraznih wikija koji ja ni ne znam koji su. Dakle, to je samo pročitati šta su ovi programi, znati im funkcionalnost je ogroman posao. Međutim, prvi program koji ću ja instalirati, a za koji sam ja i naučio da postoji koristeći Junohost, i ja sam kroz Junohost navikao to da koristim, jeste Nextcloud. Ok, applications, ok, instaliram. Gde se nalazi Nextcloud? U sinhronizaciji. On je, glavna namena mu je razmena failova. Da li ovde postoji negde Nextcloud, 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 evo ga Nextcloud, ajde probamo da ga instaliramo. U jednom od prethodnih pokušaja, ako niste uradili update i upgrade, ništa se ne bi desilo. Međutim, ovde ja očekujem, pošto je sve updateovano, da će to bez ikakvog problema da bude instalirano. Dakle, neću sada da idem kroz raznorazne opcije i da razmišljam šta je tu pametno, šta tu nije pametno. Vidite da se stalno javlja pea@psoh.nohost.me. Dakle, to naravno neće biti moja adresa, ali je poenta da je to defaultna administrativna adresa, dakle, podrazumeva se da će mail server na Junohostu biti korišten. Dakle, ono što neće vam biti prikazano, to su brojni failures da se ovo instalira kada nismo uradili upgrade. Dakle, da biste instalirali Nextcloud postojeću verziju, morate da imate neku jaču verziju Junohosta od one koja se inicijalno downloaduje. I to smo uradili kroz update. Mi smo upgradeovali Junohost na aktuelni nivo. Dakle, evo kako ide instalacija. Sećate se kako su izgledale instalacije, na primjer, Nextclouda sa komandne linije. To je izgledalo malo drugačije, međutim, suština je bila ista. Jedino što ste morali da otkucate komandu koju ste na neki način znali, saznali, šta god bilo, koja će da instalira Nextcloud. I tu je malo problem za ljude koji neće da uče, da nauče te komande sa komandne linije. Međutim, kao što vidite, u konkretnom slučaju Junohosta, to nas je spasilo. The server is processing action. Yeah, it's okay.
Šta kaže installing dependencies? Aha, obećava. Dakle, to ko zna koliko ima tih dependencies. A, evo ga, nešto se događa. Dobro. To je prošlo. Dakle, ovo sve što je plavo, to je prošlo. Sada, da vidimo kako ide dalje. Ovo izgleda sve ok. Dakle, progress bar napreduje polako. Dugi put do kraja, do desne ivice, ali nadamo se da će bude... ovo može da traje. Creating a MySQL database. I to ono što sam rekao, da je snimanje ovakvih videa teško i dosadno. Aha, ovo žuto vam kaže da postoje neki warnings. Load, ovde je bio neki problem, ne znamo tačno. Load the services file, ok, dobro. Server role, role send load, ok, važi. Dakle, ništa dramatično, dakle, to su samo nekakvi warnings, ja ne vidim ništa što bi mene ozbiljno uznemirilo u ovome. Idemo dalje. Progress bar je isto na niskom nivou. Sad, meni ostaje da ja ili napravim pauzu ili da gledam kako ovaj progress bar se pomera na desno. Ajde napravimo pauzu, što nažalost ne može da se uradi odavde, predlog za novi feature i evo nas na pauzi. Javljam se kada završi progress bar. Ok, vraćamo se sa pauze. Dakle, šta se dogodilo? Progress bar je došao do kraja, Nextcloud je instaliran bez muke. Ok. Hoćemo li još aplikacije da instaliramo? Install. Šta možemo da instaliramo? Jedan od programa za mail koji sam ja voleo, koji nema enkripciju do duše, jeste Rainloop. Samo polako, da vidimo gde se nalazi komunikacija. Komunikacija, publishing, communication, evo ga, chat, email and so on. Ok, i jedan od programa koji sam ja jako voleo je... Rainloop. Ok, Rainloop, evo ka, Rainloop. Ovde samo što da instaliramo dve aplikacije da čisto vidite kako to izgleda, a možete da se igrate sa njima koliko god hoćete. Neću sad da prolazim kroz opcije, niti mi interesuje šta je, pretpostavimo da su svi defaults ok, da ne trošimo vreme na to. I pritisnemo install. Hajde vidimo šta će se desiti, da li ću uopšte uspeti da instalira to ili ne. Ili sam ja pritisnuo ili ne, da je to malo... sporno, sudeći po zvuku, jesam, ali nisam 100% siguran jer ne vidim nikakvu akciju. Moguće da postoji latency, kašnjenje, a moguće i da je nekakav bug. Sad ćemo da vidimo. Mislim, dovoljno je da se desi jednom bug na nekom operativnom sistemu i vi ste izgubili poverenje u to. Rainloop, label, ok, dobro. Sekund, što se ništa ne događa ovde. Još jedno od radosti. Ništa se ne događa. Vi klikćete, ništa se ne događa. Ok, applications. Nextcloud još uvijek je instaliran. Važi, ajde sad da vidimo koju alternativa možda može da se instalira. Šta bi bila alternativa? Warning third party applications, dobro, važi to znam. Alternativa je Roundcube. Da li ovdje imamo Roundcube? Aha, dobro, komunikacija. Da li ovde postoji Roundcube? Ja mislim da mora da postoji, prosto je neverovatno bi bilo. Rainloop, Riot, Roundcube, Alcatraz. Da vidimo da li će to uspeti da se instalira. Install, da, vidite. Ovo je tamno zeleno dugme, očigledno onaj Rainloop iz nekog razloga je na nekom holdu, pa ne može da se instalira sada. Međutim, Roundcube je nešto relativno slično i čak je bolji. Dakle, on ima dodatak koji može da obezbedi enkripciju, te možete u prenosu da enkriptujete mail, dakle, potrebno je da imate vi vaš par javni i privatni ključ, vaš dopisnik, onaj sa kojim se dopisujete mora da ima javni i privatni ključ, vi razmenite javne ključeve i onda možete da enkriptujete jedan drugom poruke, tako da ne može niko uz razumno vreme dekripcije da ih prati. Tako da možete da imate enkriptovanu komunikaciju. Roundcube to omogućava. Ja mislim da nisam ovde setovao. Tu postoji neka opcija da se taj plugin setuje. Ali evo ga. Install Enigma Messages Encryption Plugin. On je na no. Nema veze. Nije nam sad to značaj. Nećemo i ovako i onako da se bavimo u ovoj radionici enkripcijom. To je tema za neku drugu radionicu. Ono što bih ja želeo sada da vam pokažem, to je da će da uspe ova instalacija. Dakle, evo ga, nešto se događa ovde na žutom, počelo je sa zelenim, očekujemo da to žuto pozeleni i ono crno da pozeleni i tako korak po korak da instaliramo Roundcube.
U tom slučaju, ako bi to uspelo, imali bismo dve aplikacije. Draga. Dobro. Novi zadatak. Da vidimo da li će on da pozeleni. Additional plugins 1 nisam setao, to je taj Enigmail. To je inače PGP, Pretty Good Privacy, koji je obično implementiran kao GPG, GNU Privacy Guard, ali to je neka free software verzija PGP-a. PGP je u ostalom počeo kao free software. A onda su Phila Zimmermana uhapsili, o čemu priča Eben Moglen na jednom svom predavanju, kako je upoznao Phila Zimmermana i kako ga je branio sudu. Ono što je meni recimo interesantno bilo, to je da je Phil Zimmerman tada živeo u Boulderu, u Koloradu. Dve godine posle tog incidenta sa hapšenjem Phila Zimmermana sam se ja pojavio u tom istom gradu, Where the West Commences. Evo nas, čekamo, čekamo, čekamo. Dakle, kao što vidite, izuzetno zanimljiva stvar za pravljanje predavanja. Nadamo se da će to doći do kraja. Dakle, ako hoćete dokumentarnost, bit će dosadno, a ako mi verujete na reč, onda idemo ovako i pravimo još jednu pauzu. Dakle, fantastično. Pauza očigledno nije dugo trajala, to su minuti u pitanju. Ako je toliko, imamo Nextcloud i imamo Roundcube. Roundcube bi trebalo da nam omogući slanje mailova, a Nextcloud je Nextcloud. Ok, to je poznata stvar. Idemo na user interface. I evo što vidite, vidite, to sam već nagovestio, to jest ja mislim da sam nagovestio jer sam snimao puno videa pa zbog bugova su oni bačeni, da uglavnom kao oznake hemijskih elemenata idu imena aplikacija. Nextcloud, klik, sad bi trebalo da se javi Nextcloud instance za korisnika koji se zove Peja. Obično prvi run traje duže dok se naprave neki temporary file-ovi ili bog sve ti zna šta. Evo ga. Nextcloud, apps, dashboard, dakle to već deluje kao dosta dobro. Evo ga, tu smo. Hello, Predrag Pejević. Pa čekajte, ovo je Nextcloud kao i bilo koji drugi Nextcloud. Close. Dakle, idemo na files. E, nije baš. Dakle, pogledajte, ovde nemate komunikator, nemate email, to su aplikacije koje nisu by default instalirane. Njih možete da doinstalirate tako što odavde krenete da dodajete aplikacije. Dakle, vama je Nextcloud u Unohostu aplikacija, a ta aplikacija može da ima dodatne aplikacije. Dakle, sve što imate u Nextcloudu imate ovde, s tim što nisu sve aplikacije instalirane. Ima aplikacija koje se mogu doinstalirati, samo sekund, plus applications. Ovde će mi traži verovatno neke saglasnosti za ne znam nija šta. Dakle, tih aplikacija za Nextcloud ima koliko god hoćete. Imate jednu koja je email, koja negde piše. A jedna je komunikator. Samo polako. Password policy, PDF viewer, privacy recommendation, negde sigurno to postoji, ups, ne znam. Dakle, zašto ovo, da li je to najnovija verzija, ne znam, dakle, komunikator postoji. Allow, dobro, ovo me ne interesuje, application tasks, applications deck, application notes, application social, application group files, dobro, ali meni ne treba ništa od toga, ono što meni treba, jeste komunikator. Dakle, da li postoji ovde negde? Delete, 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 notifications, password policy, privacy. Dakle, ono što postoji pod Ubuntu ovde čini mi se da ne postoji, nisam 100% siguran, mislim da sam nekad to uspeo da pokrenem, ali ovde, a ne, excuse me, ovo su moje aplikacije. Meni treba koje su disabled aplikacije, dobro, ok, možemo da ih enablemo, ali one su tu, aktivne aplikacije, to su one valjda koje rade, ja ne znam šta je, dobro. A application bundles, dashboard, dobro, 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 to je sve u redu. Dakle, aha, evo ga, featured applications, aplikacije koje se cene, circles, commands, share by mail, kolabora, kalendar, contacts, deck, izgleda komunikatora ni ovde nema.
Dakle, ne znam, to bi sada trebalo tražiti, ali pojent je da možete da instalirate, ono što sam hteo da vam pokažem jeste da možete da instalirate, da dovučete aplikacije koje modifikuju vaš Nextcloud koji je opet aplikacija. Dakle, rekurzija, aplikacija ima svoje aplikacije. Prilično sam siguran da negde postoji komunikator za ovo, međutim, umoran sam suviše sada da bih to tražio. Ok, to je prva od aplikacija. Sad ću se izlogujem sa ovog Nextclouda i vratio sam se nazad na moju naslovnu stranu. Evo, ulogujem se. Roundcube. Roundcube je druga aplikacija, evo ga, startujemo ga. Paya, email paya at localhost. Ok, važi, to je to. To sam ja. Super. Email paya at localhost. Da, dobro, tačno smo očekivali to. Dakle, kako beše? pspsoh.nohost.me. Kompanija signature, ništa od toga. Dobro, ovo je prošlo. To je to. Ovo je mailer. Taj mailer bi trebalo da može da pošalje nekakav mail. Kažemo compose. I kome ćemo to da pišemo? Kako to obično biva, pa sa pssoh će da šalje na pa@etf.rs. Subject će da bude proba i ovdje će da bude još jednom proba. E sad ja ne znam šta mi je od portala otvoren u lokalu, jer ovo je lokalni mail od firme do firme. Kaže message sent successful. E sad što imate? Ova dijagnostika će da pokaže da imate issues. Zašto? Zato što vam je port 25 nije reachable from outside. Port 22 nije. Dakle, gomila portova, zašto? Zato što sam samo dva tražio da mi puste. A to su 84.4.3. I to je to. E, sad ću napravim pauzu da vidim da li je meni na moj, da li mi je stigao mail na moj nalog. Ono, pa@etf.rs. Zašto? To možda i može da se desi, zato što je ta mašina takođe u lokalu. Ok, ajmo sad da vidimo pauzu. Ok, kids, vraćamo se sa pauze, pošto sam ja poslao na svoj mail nalog, nisam hteo da vam otvaram to da vidite već ko su sve likovi koji su, mada ih već vidite ovde više nego dovoljno. Proba. Stiglo je. pa@pssoh.nohost.me. Ja ću sada da uzmem, da probam da odgovorim tom gospodinu. I to je proba. Ja ću da kažem ovde da je uspela proba. I da se potpišem na ustaljeni način. Send. Ops. Ovo nismo hteli da pokažemo. Dakle, gde smo sada? Dakle, to je poslato. Da vidimo šta se događa. Ops, ne ovde. Nego šta se događa ovde. Ops. Stigao mail. Šta kaže mail? Uspela proba. Dakle, kao što vidite, mail server radi. Ja mogu da imam svoj mail, svoj server na svom home serveru. Hoću da se izlogujem iz ove aplikacije, logout. I to je to. Mogu da se ponovo ulogujem na Unohost. I to bi bilo to. So, what to tell you? Mnogo je aplikacija za Unohost. Ima stvari koje su malo još uvek bugovite, još uvek nije ispoliran, međutim, to je upravo ono što bih želeo da imam. Ono što smo vrlo lako setapovali, što drugi nemaju, to je mail server. I sada da ja pravim nekakav hibrid, nešto što bi bio kućni server kakav ja želim, ja bih upravo taj mail server iz Unohosta na Kalemio, na Nextcloud i dobio bih ono što meni pokriva 99% svih mojih primjena. Ok, možda ću ovo malo da iskratim, možda ćemo to da objavimo, vidjet ćemo, ali to je priča oko Unohosta. Unohost je meni izuzetno drag, ne toliko po bugovima koje ima, nego mi je drag kao koncept koji mislim da je upravo onakav kakav bi kućni server trebalo da bude. I tu ću vas ostaviti. Šta će budućnost da donese, mi ne znamo. Zašto ne znamo? Zato što se sve menja. Menjaju se motivi nas koji bismo želeli da imamo svoj kućni server, jer ako se pristojno ponašaju javni cloud serveri, to će da bude sasvim ok. Ja nisam siguran da će to da se desi, jer kako vreme protiče, ako oni akumuliraju moć, oni će vremenom da postanu zli i da krenu da nas koriste. Ne mora da znači,
Možda će ta neka mala količina podataka koje mi njima ostavimo od našeg usrednjenog statističkog ponašanja da bude sasvim dovoljna da oni nama obezbede besplatne servise. S druge strane, moguće je da će mali brat i veliki brat da budu suviše invazivni i da u zavisnosti od toga šta ste vi, kako ste vi komunicirali i ponašali se na mreži, da vas profilišu i da vas smatraju podobnim ili nepodobnim za poslove. Dakle, u svako određene poslove. Stoga ne znamo šta će da bude, futuristika je prilično nezahvalna nauka, a nije ni nauka, tako da vidjet ćemo. U svakom slučaju nije loše imati sposobnost da zaobiđete mainstream. Što se tiče maila, Junohost po meni ima odlično napravljen mail server, dakle odlično se, lako se konfiguriše, sve ide prilično jednostavno. To je nešto što bih dodao Nextcloudu, a inače mislim da je Nextcloud sasvim dovoljan za većinu kućnih potreba. Ok, time bih ja završio ovu priču za ovu radionicu. Želim vam puno uspeha i sreće u korišćenju kućnih servera. Ok, stop recording. Ok, pošto sam odjavio Junohost jer sam ga završio, naravno ispostavilo se da ga nisam završio, da sam se još malo igrao sa njim i da sam našao još neke stvari koje bih želeo da vam skrenem, na koje bih želeo da vam skrenem pažnju. Prvo, ja sada pristupam uveliko izvan fakulteta sajtu koji je psshnohost.me. Kako je to postavljeno videli ste u prethodnom delu ove prezentacije. Gde se nalazi server? Ne nalazi se u ME, odnosno u Crnoj Gori, nalazi se u mojoj kancelariji. Dakle, toliko o tim nacionalnim domenima i značaju njihovom u doba povezanog interneta. Dakle, prvo pristupam i da se ulogujem. Hopefully sam zapamtio password i evo ga. Ja sam instalirao još neke aplikacije, te aplikacije sam instalirao čisto da ih probam, jer to su neke aplikacije koje u prethodnim instaliranjima ovog web servera nisam video. Wallbag, na primer, MyMind, nemam pojma, još ga nisam pokrenuo, Encryptic, koji u enkriptovanoj formi na javnim serverima drži vaše beleške, WordPress, koji ste već videli kod Freedom Boxa. Ono što sam hteo da vam skrenem pažnju jeste da ima relativno lep interfejs Junohost, recimo to je nešto što ja ne bih menjao, sa ovim nazivima poput skraćenica za hemijske elemente vaših programa, vaših aplikacija, tako da to liči maltene na periodni sistem elemenata. Takođe ima ovaj Junohost klik koji kada se ulogujete na nešto, na primjer na Nextcloud, o kome ću još da ispričam nekoliko reči, pritiskom na taj Junohost možete da se vratite u osnovni meni. Evo sad ovako, ja sam mislim, nadam se pokrenuo ovaj Nextcloud, jesam. Evo ga, dobar dan i ja Nextcloudu. Šta imate novo ovde? Tok. Zbog tog toka sam zapravo i snimio ovaj nastavak, jer ja sam tražio komunikator, zato što mislim da se tako zove pod Androidom ili tako nešto, modul za komunikaciju, a moguće da se zove Nextcloud Tok samo. Mail, to je mail aplikacija. Kontakti, kalendar. Dakle, to su nove stvari koje sam instalirao unutar Nextclouda koji se nalazi unutar Junohosta. To sam propustio prošli put da vam kažem, odnosno pogrešno sam rekao da izgleda da ne može, može. Nego sam tražio pogrešnu stvar na pogrešnom mestu. Tražio sam komunikator u aktivnim aplikacijama, što nije tačno, trebalo je ići u Application Bundles. I tu i postoji Hub Bundle. Taj Hub Bundle nije baš neki očigledan naziv gde bih tražio to. Tu se nalazi kalendar, kontakt, mail i talk. I to je to. Taj talk sam po sebi može da bude interesantan. Navodno, on omogućava komunikaciju gde ne može ni metadata da se prati ko je sa kim pričao. Sve je navodno enkriptovano i sve ide preko vašeg servera. Da li vam je to potrebno, pitanje je, ali u svakom slučaju da postoji takva mogućnost, postoji. I nije, ono što sam vam rekao, Junohost, da se vratite u root je upravo ova ikonica. Ja nemam ovde novih korisnika da bih ja dodao novu osobu, pošto jedina osoba koja je ovde prijavljena na server sam ja, ali u okviru porodice i prijatelja možete da radite komunikaciju na ovaj način. Jedino vam treba internet veza, sve ostalo vam je for free. Za Nextcloud Talk postoji i Android aplikacija. Mail je mail ne server nego klijent. Dakle, to je aplikacija koja vam omogućava da šaljete mail. Dakle, evo već mi nudi da se ja ulogujem tu, neću sada to da radim, jer je već taj mail uveliko u upotrebi, prema tome uzeo sam da ga probam pa sam poslao ljudima sa fakulteta, jer u okviru fakulteta, u okviru mreže, pošto nemam izlaz napolje sa portom 25, mogu da radim komunikaciju. Vratit ću se sada u root, tu u rootu je taj Encryptic, WordPress i tako dalje,
I šta je još ostalo da vam kažem? Da, dakle, da vam pokažem, hteo sam da vam pokažem kako kao periodni sistem elemenata izgledaju aplikacije. Hteo sam da vam skrenem pažnju na ovaj UnoHost koji vas vraća nazad na ovaj osnovni meni. Ovde možete da kliknete administraciju i kad kliknete administraciju morate da se prijavite sa root passwordom. Što sam već skrenuo pažnju i glavna stvar koja je kod UnoHosta je obilje aplikacija. Šta je problem? Problem je, ovo su instalirane aplikacije, sad ih već ima više, to je ono što sam hteo da vam pokažem. Kad hoćete da instalirate aplikaciju, možete da ih gledate sve, dakle to je Show Categories, a možete da vidite i sve aplikacije, evo ga, All Apps. I tih aplikacija ima jako puno. Šta je problem? Što je to sve prilično bagovito još uvek, dakle odlična stvar, samo treba još vremena da se razvije i upravo neki hibrid, kao što sam rekao, između UnoHosta i Nextclouda je ona funkcionalnost koja je meni potrebna. Sada mislim da i Nextcloud i UnoHost konvergiraju ka istoj stvari i čini mi se da sa mail serverom, koji je izuzetno jednostavan da se postavi na UnoHostu, dakle on je već napravljen by default. Mislim samo to da ima UnoHost je sasvim solidan, to bih ja implementirao u Nextcloud i napravio celovit Nextcloud home server. Eto, to bi otprilike bilo to. Dakle, kao što vidite, gomila aplikacija, igrati se s ovim aplikacijama ako nemate šta da radite, da vidite koja vam odgovara, koja vam ne odgovara, jeste ogroman posao. Vidite koliko ja vrtim ekrana ovih aplikacija koje su izlistane. Ovde kaže upozorenje da third party applications mogu da naprave problem, a te third party to su one koje nisu ovde u listi, a i ove koje su u listi mogu da naprave problem, imate neke not maintained, ima jedna čak i koja je not working, evo ga, not maintained, još jedna. S vremena na vreme, a to je prilično često, menja se kategorizacija kod UnoHosta, menja se kategorizacija aplikacija, dakle aplikacije se nekad označavaju kad su baš dobre aplikacije, dakle well integrated with UnoHost, to je to. One su sa zvezdicom, nekad je bilo po bojama i tako dalje. Dakle, u pitanju je jedan home server koji dosta dobro se razvija, dakle događa se nešto, neke aplikacije dolaze, neke aplikacije ispadaju i to bi otprilike bilo to što može da se kaže o UnoHostu. Ja ću na kraju da se vratim na ono što je rekao Italo Vignoli u svojoj prezentaciji, u svom keynote lectures na ovoj konferenciji, obrazovanje, obrazovanje, obrazovanje. Dakle, ključna stvar je da korisnici budu svesni kuda idu njihovi podaci, šta ti podaci mogu da znače za neke koji će da vas manipulišu reklamama i bombarduju reklamama i kako privacy issues nekad mogu da budu bitni. Možda neko dete neće voleti da se njegova slika gleda na internetu kroz 40 godina ili neka takva smešna situacija. Naravno, to pitanje koliko je racionalno, ali činjenica je da postoje prava tih osoba koje kažu ne, ja to ne želim da se gleda, i treba biti iz toga krajnje oprezan prema tome. Mi se nalazimo u vreme razvoja jedne potpuno nove tehnologije koja nas menja. Ovo je revolucija koja je veća, informatička revolucija mislim da je veća od industrijske revolucije. Ona nije samo oslobodila ljudsku snagu, nego i ljudski um. I zbog toga mislim da treba krajnje pažljivo pristupati ovakvim stvarima, odnosno procesiranju informacija i brizi o privatnim informacijama i tome treba pristupiti sa razmišljanjem, sa razumevanjem, pažnjom i osjećanjem da nekoga može da povredi curenje privatnih informacija. Dakle, ja nisam prijatelj Facebooka, kačenja svakakvih slika na Facebook, jer nešto što je možda bilo zabavno roditeljima, neće detetu biti zabavno kroz 30 godina da se gleda. Možda je to iracionalno, možda je racionalno, ali odluku o tome treba da donese onaj ko je na slici. Ok, to bi bilo to s moje strane, možda sam u pravu, možda nisam u pravu, ali pitanja su postavljena, neki odgovori su dati, možete da se slažete, možete da se ne slažete, ali samo razmišljajte i radite. Ako ne radite ništa, to je najgore od svega. Toliko od mene za ovu radionicu. Nadam se ovaj put konačno. Hop, stop recording.